Да чуем. Газ. У кафани пева ми мама. А я сами чекала. Купите ми с утра один шарене, шарене. Samo za mene, samo za mene. Bravo, svaka čast. Svirajte sad malo tiše, majci koje nema više. Nek se ljudi njene pesme sete i dok roman plaće. Kao dete. Ne, svaka čast. To ste ovo.